Kako se čini taj rumor Mirotić kao potpisao? U slučaju Mirotića ne mogu da se izjašnjavam, brate, ne znam šta može da se sve tu desi. Da li je potpisao, ali je dao reč? Ako je dao reč, može to da ode u drugu stranu. Jer njegova reč ne znači mnogo. Sve su to neke lekcije, brate. Vi ste prošli tu lekciju i shvatili ste kako treba. Ha evi ga, brate. Da se više ne vezujete na reč. Zar nije život jedna lekcija? Jeste. Život je skup lekcija. Život je skup lekcija, ali neka je baš skupa lekcija. Subscribeujte se na ovaj kanal. Lajkujte, komentarišite. To će nam bude sljedeća majica. Možemo, brati, da stavimo tvoja pola faca, pola moja i to ide. Pola ja, pola Vuk. Ne, pola ti, pola ja i iza nas Vuk. Ili pola ja, pola ti glava, a Vuk telo. Čudno će ti izgledati. Onda pola ja, pola ti, a pozadi Vuk koji zavija na mesec. Ili pola glava ja, pola ti, Cecijeva kosa na glavu i Vuk iza nas. A Vuk da nosi Cecijevu kosu. Može i to. Obraćao. Ceci može čak isto da bude, znaš ono, sunce u teletavisi, Ceci može u mesec njegova glava da bude. On je taj mesec koji nas obasjava.